Šta nekome nikad ne bih oprostila? Pa ne bih nikad oprostila Simonu da me prevari. Mislim da bih ga odrobijala. Šta nikada ponovo ne biste probali? Joj, ne sjećam se šta nikada ne bi probala. Šta sam loše probala? Prijatelji mi obično kažu da sam previše dobra osoba. Hvala mojim prijateljima što tako misle. Kada sebe vidim u ogledalu, pomislim kakva riba je. Hvala ti majko, hvala ti oče. Najčešće zaplačem kada me nešto boli ili kad nekoga nešto boli. I najviše plačem i derem se, ridam. Šta biste prvo kupili za 1000 eura? To morate da pitate Simona, stvarno. Kupila bih, dodala bi još 2-3 hiljade pa bi kupila Chanel torbu. Joj! Najslađe trošim novac na sve. Obožavam se što mi se svidi da kupim. Jadan moj dečko sa mnom. Žao mi je kolega koje rade od jutra do mraka i imaju malu platu. Moj savjet kolegama je da se ne mrze, da ne pljuju jedni na druge, da nisu ljubomorni jedni na druge, nego da budu srećni i da čine sve oko sebe srećni. Jer Bog sve vidi i Bog sve vraća. Voli vas, Mirica.